Poštovani prijatelji, dragi gosti, članovi udruženja Fokus, braći i sestre u Hristu, dobroveče i dobrodošli na književno veče sa našom gošćom, Oliverom Budimir. Moje ime je Suzana Mišić, moja funkcija je sekretar udruženja Fokus. Ja vas u ime upravnog odbora udruženja Fokus najsrdačnije pozdravljam i želim jedno lepo i uspešno večer. Po blagoslovu njegovog preosveštenstva, gospodina Andreja Ćilerčića, koji je blagoslovio ovo književno večer, zbog obaveza nije u mogućnosti da prisustvuje. Poželao je uspešno i blagosloveno veče i prijatan u gradu Beču i u Vladičanskom dvoru gospođi Oliveri Budimir. Najpre pozdravimo našu gošću, gospođu Oliveru Budimir, sa jednim aplauzom u znak dobrodošlice. Razgovor sa autorkom romana, gospođom Oliverom Budimir, će voditi član udruženja Fokus i producent emisije Fokus na Okto televiziji, gospođa Vesna Jovanović-Klinger. Pre nego što damo reč gospođi Vesni, pozivam vas da se pomolimo dragom Bogu. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izvedi nas od zloga. Amen. Hvala lepo. Jedno dobroveče i od mene. Zahvaljujemo se na vašem odzivu. Imamo veliku čast da ugostimo večeras našu divnu gošću sa kojom smo već 3 godine razgovarali o ovoj promociji, jer nas je korona na neki način blokirala i nismo imali šanse nikako da gospođu Oliveru ugostimo u Beču. Tako da joj i ja u lično ime želim zaista srdačnu dobrodošlicu i drago nam je da si večeras sa nama i da ćeš se predstaviti bečkoj publici sa tvojim divnim romanima koje su objavljeni, ali pre nego što krenemo sa romanima, ja bih možda da pogledamo kratak. Olivera, pre nego što pređemo na predstavljanje vaših romana, da li biste htjeli malo da nam opišete, mi smo sada vidjeli ovaj film Žena, rat, kako je snimljen, po kom osnovu, kako je došlo do tog filma i eto tako da nam malo opišete taj film jer je bio na engleskom, pa možda publika je nije dovoljno bila. Ja se izvinjavam. Evo prvo hoću da vas pozdravim. Prvo da pozdravim, da se zahvalim ovom domu gde smo večeras ovde i koji me je ugostio, mene, a i vas. I hvala vama svima koji ste ovde došli. Ja sam htela da se zahvalim i pošto sam večeras bila na večernjem i bila sam ushićena, bila sam radosna na neki način i čak sam se i zaplakala kad je otac Đorđe pomenuo u svom obraćanju Kosovo, nekoliko puta Kosovo i Metohiju. Ja sam, mislim, drago mi je, jer treba se boriti uvek za te ljude i drago mi je da se to pominje i baš sam, eto, na ovom mestu posebno bila dirnuta tim činom. Evo, sad ako dozvolite, evo počet ćemo ja da odgovorim na Vesnina pitanja. Normalno, hvala Fokusu najviše što nas je skupio i što je sve ovo Vesna organizovala. A što se tiče filma, film je radio Međunarodni Crveni krst. Nažalost, ja nisam mogla da, sa kasete nisu mogli tiplovano na srpskom da mi prenesu, jer to sada, nažalost, ne rade, pa nisam mogla da nađem ko će to da uradi. Ovo je radio Međunarodni Crveni krst u nekom periodu kada još nije, odnosno bio je u fokusu, ali nije još bio završen Lavirin života. To je film koji prati jer to su dešavanja predratna, ratna i posleratna na Kosovu i Metohiji, gde sam ja živela, ja sam iz Prištine, gde sam prošla tu ratnu golgotu dole u Prištini, odnosno na Kosovu i Metohiji.
i pošto sam se ja bila aktivna i borila za živote mnogih koji su stradali, a jedan od tih je kidnapovan i moj suprug, ovo je film o meni, upravo koji je Međunarodni Crveni krst radio i eto ja sam htela da vam to pokažem, pošto to prati baš u kratkom, ali prati lavinu života. Hvala Olivera. Kao što ste rekli, znači, rođeni ste u Prištini, živeli do 1999. godine, a sada se tretira kao rasejano lice sa sedištem u Beogradu. Pisanjem je počela da se bavi Draga Olivera još 1999. godine, znači ti ratni vihori, ta dešavanja na Kosovu i Metohiji su vas na neki način stvorili su da vi počnete da pišete jedan dnevnik koji je bio i predratni, i ratni, i posleratni, za koji je poznati pisac Radomir Smiljanić, koji je pisao vašu recenziju za knjigu Lavirint života i rekao da je to najbolji primer romana istine u našoj književnosti. Pa evo, ako biste mogli ukratko, s obzirom da je to vaš prvi prvenac, da ste inspirisani tim ratnim vihorima, da kažete nekoliko reči o tome, pa bih vas ja posle nekoliko pitanja pitala vezano za... Lavirint života sam počela da pišem iz neke, odnosno dnevnik, moj dnevnik, to je trebao da bude moj dnevnik, koji sam počela da pišem iz neke sasvim druge priče, neke lične koja je trebala da bude lepa priča. Međutim, desio se rat, desilo se izgnanstvo, desilo se kidnapovanje mog muža, desilo se svašta, mislim, mnogo toga se desilo, što je mnogo za više života, a ne za nekih, čini mi se, za mesec dana ja sam izgubila sve. Mislim sve. Sve je ono bilo, život je najteži, sve drugo je na neki način, ali izgubila i grad, i ulicu, i posao, i sve moguće. Na kraju, kad sam izgubila supruga, onda je to bilo, jedino sam molila Boga da mi spasi mentalno, da ostanem zdrava, da me deca ne bi gađala po ulicama. To je nekako, samo sam sklopila ruke i molila Boga, nisam više imala ni suza, jer otišlo stanovi, otišlo stvari, otišlo posao, otišlo ulica, otišlo prijatelji, sve, mislim, ono, detinjstvo, život, grob moje majke, sve ono što sam imala i odjednom sam ostala kao slamka na vetrometini. A ja sam sve vreme pisala sam za vreme rata, dok su bombe padale nadamnom. Pisala sam posle za ta dešavanja, ne svakog dana, ali svaki put kad mi je bilo najteže, jer mi je to, nisam ni znala, ali to mi je možda sačuvalo mentalno stanje, jer upravo psiholozi kažu kad ti je teško, piši. Ja sam pisala na neki način kao da mi je, pisala sam dnevnik još kao dete, a nikada posle, ali ovde kao da mi je nešto reklo, da li je Bog ili kako god, piši u oči rata. I onda sve to kad se dešavalo, ja sam zapisala. I ta knjiga ima, upravo kao što je Radomir Smiljanić, poznati pisac, rekao, ali ta knjiga ima težinu trenutka, jer ja sam pisala dok su bombe padale nadamnom, ja sam pisala u trenutku dešavanja, znači ne naknadno. I tu emociju ja sad ne bi mogla da ponovim, jer ja kad sada to pričam, prošlo je 24 godine, to deluje drugačije, mlako deluje, a to je bilo, to je trenutak dešavanja. Onda sam odlučila posle izvesnog vremena, posle 3,5 godine, pošto sam ja supruga pronašla posle 3,5 godine, nažalost mrtvog, kad sam posle sahrane, ja sam tada prestala da pišem, a onda posle par godina ja sam odlučila da to pretočim u roman, odnosno da tako kako jeste prepišem i da podelim sa mnogima. Ono što sam, mislim, tu su sva moja neka razmišljanja, to je ono što me je pratilo tada u svim tom, jer sam se hvatala za penu, hvatala sam se, odjednom sam ostala od nekog nivoa mog življenja gde sam stigla. Ja sam ostala na vetrometini bez ičega, bez ikoga, mislim, onako izgubljena, hvatala se za penu, jedan balon hvatim, drugi pukne i tako, mislim, onako, ostala sam, ne znam kako sam ostala i opstala, borila sam se,
ali moja hrabrost je upravo taj roman. I taj roman ja sam najviše ponosna zbog toga što je on, i pored sve težine koju on nosi, on je mnogim ženama dao hrabrost. On je mnoge ohrabrio da idu na svom životnom putu. Ima oni koji su pročitali već roman i vidim da klimaju glavom i da se slažu sa tim, ali on je mnogima dao im je snagu da istraju na nekom svom, ne takvom, hvala Bogu da ne takvom, ali nekom svom teškom putu. I mene su zvali i pisali, jer tvoj roman mi je mogo da opstanem, da nađem ponovo put. Ja sam posebno zahvalna na tome. I posebno što sam uspela da to iznesem, jer je trebalo stati iza svega toga, stati iza sebe, mislim, jer je izneti sebe i stati, to je najteže. Sve drugo možemo da pišemo, ali svoje mišljenje, svoje emocije, a ja stojim iza svake reči koja je ovde napisana. Evo, ja ću vam pročitati, na primer, samo ovaj jedan mali deo. Ovo je priča žene koja je imala hrabrosti da svoja iskustva stavi na papir. Žene koja je kao mnoge druge platila najveću cenu bez svoje zasluge. Cenu razorenog života. Ovo je svedočanstvo. Ovo svedočanstvo će biti spomenik mom mužu. I svima koji su bili samo žrtve politike. Moj muž, koji je dobio broj JA 041008, kada je sahranjen na Dragodanu kod Prištine, gde UNMIK i KFOR sahranjuje N lica, vratio je svoje ime. Mnogi će ostati samo brojevi, dok će nekima korov zauvek biti jedini posetilac. Neka svima njima bude pomen, a svetu opomena da se svačiji lepi snovi mogu pretvoriti u pakao. I ja svima koji su nas doveli do tog stanja i u ovom i u svakom drugom ratu želim od srca da osete šta to znači biti običan narod i platiti cenu razorenog života. Mislim, to im od srca želim. Mislim, ne znam koliko je to u ovom Božjem hramu dobro nekome želeti, ali onaj ko želi drugima zlo, ja mu želim da oseti na sebi kako to izgleda. A ovo što sam rekla, jer je bilo mnogo stradalih, mnogo kidnapovanih, mnogo kojih nikada neće biti nađeni, mnogo koji porodice nikada neće biti. To je u stvari ta poruka. Da, evo, ja sam izdvojila nešto iz knjige vaše Lavirint života, pa bih pročitala, ako mi dozvolite. Duboki bol, lična i opšta tragedija, a uzrokovana teškim nepravdama, izbijaju iz gotovo svakog retka ove snažne knjige i njena autorka Olivera Budimir može slutiti ili pak i zna da je u tim redovima ispisala u književnosti izuzetno delo, roman Istinu. Ispisala ga sa neobičnom posvećenošću, verovatno sa osjećanjem izvesnog misionarstva u obraćanju sadašnjim i budućim naraštajima za večni nauk o ljudskoj stradalničkoj sudbini. O tom fatumu koji, moramo to reći, vekovima prati i njen narod, stradalnički, da li zato što je pravdoljubiv gledano u globalu, čovekoljubiv i pravdoljubiv o narodu srpskom je reč, ne o njegovim nekim većinom vremenom i situacijama kojima vladaju svetom, veoma moćni, ponizni političkim vođama. Ona je u svojoj knjizi opisala mesto gde je sahranjen njen muž, groblje Orlovača. I evo jedan pasos, kako to naša književnica piše sa puno emocija i zaista iz dubine duše. Groblje Orlovača, najlepši vrt pun cveća, zelenila, mermernih nadgrobnih spomenika. Jata Gavranova i čavki nisko nadleću, glasno kao i svi lešinari, osjećajući hranu na domaku. Kažu da je ovde sahranjeno najviše umrlih izbeglica iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i sa Kosova. Nisu umrli, srca su im prepukla od tuge za svojim zavičajem. Prohladan, sunčan jesenji dan, zašto su sva groblja uvek tako hladna, makoliko da je toplo, da me prožima jeza. Sa rukama duboko zarivenim u džepove jakne, vratom uvučenim uzdignuta u kragnu, dolazim do Radetovog groba.
voljenom Radetu s ljubavlju od supruge Olje. Leprša ispisana zlatna traka na vencu okačenom za krst, iza nje cveće, cveće, venci i to pravi kuću mom dragom. Zemlja je već utonula od kiše, suze mi se slivaju niz lice. Sipam kafu sa 2 kocke šećera, Rada je voleo slatku kafu. Sedim pored njegovog groba na klupi, odavno nismo zajedno pili kafu. Ispijam gutljaj po gutljaj, njegovu prosipam pored groba, kako će je popiti kad glave nema? Hoće li uopšte znati da sam tu? Hoću da razmišljam o njemu kao što ga znam. Ne mogu da pobegnem od stvarnosti, činjenice su neumoljive. Da o tim neumoljivim činjenicama zna da piše kao što je znala i zna da ih doživi, proživi vrsna spisateljica i sapatnih nečuvenih paćenika. Ovo je knjiga, da li da ponovimo, upravo o tim paćenicima, pouka kako se odupreti patnji, kako ponovo koračati kroz život koji je bio neživot. A ovo dalje prebira u svojim smirenim od tuge i očaja isklesanim mislima ova carica sveopšteg narodnog tragizma Olivera Budimir u svom obraćanju mužu na njegovom grobu. Kao što smo rekli, vidite, ovo je istinita priča. Knjiga je otišla po celom svetu, u Ameriku, Australiju, evo ovde je sada u Austriji, bila je, radila promocije po Nemačkoj i gde god, normalno po Srbiji. I to je najveći spomenik mom suprugu koji sam ja uspela da napravim, a i mnogim stradalnicima, jer su mnogi procili kao ja, samo što je ova napisana, a mnoge druge nisu. I ja kažem, neka smak sveta bude, jedna knjiga će se negde zadenuti i mi ćemo dalje živeti. Hvala ti Bože. Hvala, draga Olivera. A evo, pre nego što pređemo na drugi roman da ga predstavimo, ja bih pozvala našu članicu udruženja Fokus, gospođu Natašu Pajković, inače umetnicu, pesnikinju, da dođe i da odrecituje jednu pesmu, njenu pesmu iz knjige Da li se i to ljubav zove, Srpska čast. Poslušaj glas što u tebi ječi kada te put opet tu navede. Tamo se tvoja umudna duša leči, jer su koreni i tvoje dede. I vrišti duša, nisi ni izustio. Ne zarastaju te bolne rane zbog onog što si jednom napustio za bolje sutra, za bezbrižne dane. Ali osvrni se okolo, pogledaj samo lepote iz koje i ti potičeš. Zaboli srce, svi to znamo, zbog ono što ćutiš ili poričeš. Na korak samo je Kosovo ravno, srpske časti, ta rana ljuta. Tamo su živote davali slavno naši bližnji nebrojeno puta. Da li su sve borbe uzaludne bile? Za ovo lepo što imamo danas. Zar su se tako olako zaboravile žrtve koje su pale zbog nas? Cenjeni kumovi, rođaci, prijatelji, danas se srdačno obraćam svima. Podignuti su ovde novi temelji na onima kojih u nama još ima. Srbine, brate, sačuvaj znamenje. Nauči s ljubavlju i ti svoje dete, tamo je tvoja livada, šuma i kamenje, pravoslavne tvoje zemlje svete. Nek ne priča dušmanin laži, da si zaboravio sva srpska stradanja, s ponosom ustani i glasno kaži, ja čuvam svoje ognjište od propadanja. Čuvam kraj puta staru česmu i manastire što vekove broje, svaku reku da žubori uz pesmu, čuvam sela da žive i postoje. Nastavljam tradiciju i časno slavim od svojih predaka krsnu slavu, s ponosom hodam pod nebom plavim i s verom u Boga podižem glavu. I znam da me jedna ruka vodi,
dok se molim i krstim s 3 prsta prema večnom spasenju, prema slobodi, uz Božju pomoć Svetoga Krsta. Hvala Nataši Pajković, članici udruženja Fokus. A evo, mi smo upravo govorili, znači, o jednom autobiografskom delu, o romanu koji se zove Lavirint života, pa neka jedna sušta suprotnost. Prvo da kažemo da je Platon rekao da ljudi nikoga ne mrze više od onoga koji govori istinu i da smo mi predodređeni da se borimo za istinu i ovo udruženje se uvek borilo za istinu i u vreme korone kad je bila i kad je u pitanju jezik i kad je u pitanju srpska nacionalna manjina, znači uvek smo se borili i trudili smo se da budemo na strani istine, pravde i to je zaista jedna velika prednost ovog udruženja što zaista želimo samo istinu da pratimo. Evo, jedna sušta suprotnost od Lavirinta života, znači je novi roman koji ste, drugi roman po redu koji ste napisali, to je Put oblaka. Znači, jedna sušta suprotnost romanu, jer kao što je Paulo Cogliero u romanu Rukopis otkriven u Akri rekao, u trenutku kada nam je sve crno, moramo i da se ohrabrimo. Znači, ova knjiga je jedna knjiga ohrabrenja, knjiga gde vi opisujete ljubav, gde opisujete vaše putešestvije, vaše putovanja, pa evo da nam kažete nekoliko reči o ovoj. Ja uvek kažem, a to je tako, lako je mrzeti, treba voleti. Jer lakše je, čini mi se, mrziti nego voleti, a ja želim da volim ljude i da pišem lepe stvari i da doživljavam lepe stvari, jer uvek moramo imati otvoreno srce za lepo, pa će nam se i desiti. Mislim, imam prava sva da mrzim, ali ja neću da se hranim mržnjom, jer mržnja će ubiti nas, a ne mi nju. Znači, ne želim. Onda sam, pošto sam ja morala da tražim opet na neki način da opstanem i da dalje živim, ja volim da putujem, volim da se družim, volim da planinarim sa mojim prijateljima i tako, sa udruženjima i otišla sam na putovanje, a onda mi je došla ideja, ja sam pisala opet nešto za sebe, a kad sam se vratila, ja sam napisala roman Put oblaka. Put oblaka je, mi smo putovali šatorima, mislim, retko ko putuje šatorima, a ovo je upravo kroz Evropu, čak i Bavarsku, bili smo i u Bavarskoj i neke stvari su nas iznenadile, ja došla u letnjoj garderobi na plus 40 iz Beograda, a ispod Alpa nas je normalno dočekalo hladno, ali sve je to bilo lepo i simpatično. I ja sam pisala sam, nije to samo putopisni roman, što je jedan pisac opet koji je radio, koji je pričao na mojoj promociji, kaže, su retki ljudi koji pišu putopisne. Olja se ohrabrila da napiše putopisni roman. Ja jesam. A tu se dešavalo svašta. Mislim, to su šatori. Mnogi ljudi to nisu doživeli. Treba taj način opstanka ljudi, grupe koji smo svi mi urbani u šatorima u današnje vreme. A onda tu su se dešavale razne događaje, pa su se dešavale neke ljubavi, bivše ili sadašnje i tako dalje. Ja sam to nekako uhvatila u letu i to sve vuče kroz ovaj roman, mislim ima svoju lepotu. U stvari ja sam htela da pobegnem od tuge, htela sam da pobegnem od lavirinta života i da stavim tu neku tačku i da se okrenem nečem lepom. I ponosna sam da sam uspela da iznesem ovaj roman. Evo ima ovde koji su pročitali i taj roman i mislim da se slažu sa mnom svakako. Da, jeste, upravo to. Hoćete nešto da nam pročitate iz romana? Pa evo, na primjer, ovako, kaže, izaberemo da budemo srećni za trenutak, da platimo za tu sreću, da zaboravimo na sebe, na sve, da pobegnemo negde daleko, a onda počnemo da se susrećemo, sudaramo. Prošlost počne da nas podsjeća, sadašnjost vuče. Pobegnemo u neke druge priče, tuđe, u neko drugo vreme, druge vekove, u zamkove, šatore, kad tamo opet isto. Opet se pronalazimo, prepoznajemo, kažnjavamo i praštamo. I samo znamo
da gde god bili, šta god radili, od sebe ne možemo pobeći. To je, mislim, nekako meni, jer, mislim, vučemo, jeste, ja sam pisala taj lep roman, ali tu se to negde i oseti neka moja nostalgija, neka moja tuga koju ja nisam mogla da prevaziđem, ne može to tako, ali u svakom slučaju ja sam probala da unesem nešto lepo, da dočaram nešto lepo i mislim da jesam uspela u tome i eto, to je u stvari put odluka. Znači, u trenutku kada nam je sve crno, moramo i da se ohrabrimo. Pa evo, samo bi jedan kratak pasus našeg pisca Milice Milić, koja je napisala vašu recenziju povodom ovog romana. Nakon autobiografske proze Lavirint života, u kojoj je kriknula snagom ranjene lavice, ovekovečivši univerzalno iskustvo izgona i tragiku žrtve, ali i otetog i ubijenog supruga, u novom rukopisu progovora snagom pravog umetnika koji je distanciran od neposredne faktografije. Ovde u lirskom diskursu naracija koja je zavodljiva i maštovita dolazi do punog izražaja njena umetnička priroda, njeno stvaralačko biće koje se nadahnjuje lepotom prostora, ali i snagom ljubavi koja spaja muškarca i ženu. Njena junakinja Ana Marija otkriva svu nedokučivost ljubavi i moć da pokori čoveka i natera ga da njoj bezrezervno služi, jer zauzvrat dobija krila i osjećaj smisla pripadanja drugome. Gospođa Milica Lilić, koja je napisala recenziju, da sad ne otkrivamo detalje u romanu, nadamo se da će biti zainteresovani koji će želeti da imaju ovu knjigu u domovima našim, tako da, znači, jedna sušta suprotnost u odnosu na Lavirint života, jedna knjiga roman koja otvara jednu želju za životom, gde je ljubav večna inspiracija i to je ovako divna, baš lepo. Da, to je njen naslov, što kaže. Da, ljubav je ono sad koje se zove večnost. Meni, mislim, to vrlo je inspirativno i to je baš onako, ona kad je pročitala, tako je procenila, kad se tako malo reči, ja sam bila baš... Da, imaju težinu svoju, da imaju težinu. Sada bih poslušali jednu divnu pesmu, ovo je Srbija, koja sad ćemo morati da je pustimo. Naš otac nam je opet otišao, on je doneo vodu, a tu nam je otac. Tu je on. Evo sad. Ovo je Srbija, mislim da je treća po redu. Sada, da. Ovo je Srbija. Nije trebalo da se produži samo, ali bez toga. Sad samo to, mislim da ima, mislim da Znaš li odakle si sine, pogledaj planine sive, sejdim likom cveće grocklano, šumanijom sunce zasijano. Možemo mi da pevamo? Ovo je Srbija, govore grobovi ratni,
Ovo nije slučajno što je puštena ova pesma, jer upravo ovaj treći roman koji je Olivera napisala ponovo piše onome što je boli, a boli je znači svaka rana roda svoga i gde god bili, šta god radili, mi od sebe ne možemo da pobegnemo. Tako i ovaj roman Uvir na izviru, znači priča o ratu, ljubavi i smrti, gde se ponovo vraća korenima Olivera postojanja srpskog naroda i tako se vraća duh svima koji su verovali i borili se za ovu svetinju od koje kao da oprašta, ostavljajući saznanja i zaveštanja bolne istine za pokoljenja. Ovo je jedan spomenik jednoj divnoj ljubavi, možemo da kažemo, između jedne Srpkinje. Ja sam pročitala taj ceo roman, divan je roman, pa evo Olivera da vi malo više kažete vi, da podstaknemo našu čitalačku publiku kako bih imali na neki način inspiraciju da je imaju u svom domu. Hvala, Vesna. Da. Ja sam posle Lavirinta života mislila da više neću pisati o Kosovu i Metohiji, da sam rekla sve što sam imala da kažem. Ali valjda ima nešto još, uvek ima nešto još. Jednog momenta dok sam ja radila na pripremanju, jer sam dugo radila, pošto sam i bila član, odnosno generalni sekretar udruženja porodica kidnapovanih i nestalih, a i posle, ja sam radila na prikupljanju podataka o stradalima, jer nažalost mnogi nikada neće biti zabeleženi u spiskove, mnogo je toga, mnogo propusta ima, ali i tu sam u knjizi Junaci otadžbine videla jedan lik jedne žene. Nisam znala iz koje nije bilo uniforma, nisam znala iz koje priče je ona tu u knjizi Junaci otadžbine koja je upravo vojska Jugoslavije, odnosno sada Srbije, izdala i ja sam uvek se vraćala nekako njoj. To je postojao samo grad Niš, da je ona iz Niša, godina rođenja, godina smrti i ništa više osim njenog imena. Nekako me je to vuklo i ja sam probala da istražujem, da vidim ko je ta žena, da vidimo o njoj podatke, da napravimo i o njoj prijavu o njenom stradanju i saznala da je njenu adresu, odnosno gde je živela, saznala gde je stupila sam u kontakt sa njenom sestrom u Nišu, otišla sam tamo, pričala sa njom, a ona mi je ispričala neke stvari koje ja kao žena nisu mogle da me ne dotaknu, i posebno kao žena i kao Srpkinja i kao žena sa Kosova i Metohije. Saznala sam da je ona otišla kao dobrovoljac da brani Kosovo, da je pre toga, pre rata još negde zapisala u nekom dnevniku svom: ako bude rata na Kosovu i Metohiji, ja ću otići da ga branim. Ne znam da li ću se vratiti, kao da je znala svoju sudbinu. A desilo se da je ona bila jako hrabra. Ona je sa prvim dobrovoljcima, sa prvim otišla i bilo je još žena iz Niša i sa drugih krajeva, ali ona je otišla, bila je u sanitetu, bila je jako hrabra, pomagala je mnogima. Desilo se da su tu bili i Rusi dobrovoljci, jer oni su uvek se rado dolazili i branili našu domovinu. Mislim, uvek ovo nije nikako ni moje opredeljenje političko, ni ova pesma, ni ništa, ovo je samo neka suština koju sam ja pisala, jer ja ne razmišljam, ne volim nikakvu politiku kroz moje knjige. Ja ostavljam pistu čitaocima da sami se opredeljuju, a ja samo pišem ono što znam. Znači, bio je tu jedan Rus, bilo je više Rusa, ali jedan Juri, u koga se Slađana zaljubila i on u nju. Posle izvesnog vremena oni su se venčali u Prizrenu, carskom gradu Prizrenu su se venčali u crkvi. General Božidar Delić mi je bio jedan od kumova i oni su posle
par dana, desio se paštrik, ona je bila na paštriku na samoj granici sa Albanijom i desilo se da je ona stradala par dana, 5 dana pre nego što se završio rat na Kosovu i Metohiji. Njoj je Geller odneo teme dok je spašavala ranjenike. Mislim, ima tu mnogo toga bajkovitog i teškog o tom delu paštrika, o toj borbi, ali i ta njihova ljubav i to mnogo toga ima što ja ne bih htela da otkrivam. I ja sam pomislila tada kad sam pričala sa njenom sestrom, mi imamo naš rat i mir. I ona nije jedina Srpkinja, nažalost, ali bilo i drugih i koje su stradale i koje su branile. O ženama, ratnicama se ne priča. Priča se o muškarcima i o njima se, nažalost, malo priča, o borcima, ali o ženama ne, a bilo ih. I ja sam pomislila da bi trebalo napisati roman kako bi bilo dobro, nisam smela da obećam, ali me je to progonilo i ja sam 2 godine skupljala podatke i na kraju sam morala da ga iznedrim. To je nekako, imala sam potrebu da se odužim kao žena, kao Kosovka, jednoj Srpkinji, jednoj ženi koja je došla da brani naše Kosovo i našu Srbiju. Hvala, Olivera. Hoćete nešto da pročitate iz romana? Pa ja toliko toga imam, meni je uvek, pa ne znam, ne mogu baš da biram ime. Malo ću vam pročitati o tom ratu, a onda ću opet nešto lepo da probam da vam pročitam. Kaže, noć paraju pijuci, granata i detonacija. Borci čuju, naslućuju da teroristi rade u minskom polju u srpskih i svojih, koja su postavljena sve do jezera, do Prizrena. Otkopavaju mine, spremaju prolaze napad. 2 mine su eksplodirale. Srpska vojska je na oprezu. Ne vide ih, ne pucaju, ne znaju da li je neko stradao u eksploziji. Svi su na položaju. Grčevito stežu puške, čula su maksimalno napregnuta, a svaki mišić zategnut. Iščekivanje se završava nešto iza ponoći kada počinje artiljerijska priprema napada. Teroristi prilaze na 50 metara, između je proplanak. Borci gledaju u maglovitu pomrčinu, stežući jako svoje puške, tako da su osjećali pritisak na dlanovima, kao da se zaustavio protok krvi i ukočenost prstiju od istog položaja ruku. Iz mraka se ništa nije moglo razaznati. Noć je odbicala. I to je nažalost jedna od tih noći koje su se dešavale, jer to je bilo katastrofalna noć gde su bombe selale sa svih strana, gde je sve bilo razrušeno. A onda, eto, desilo se da jednog dana, kada su malo imali vremena, Juri i Slađana krenuli puteljkom kroz šumu među zelenim, tek propuljalim cvećem. Vlažno lišće se motalo oko njihovih vojničkih čizama, koje po nekoliko dana nisu ni izuvali, jer se nije znalo kada će morati da krenu na neku iznenadnu akciju. Kiša je posljednjih dana često padala. Nebo je često tamnelo od teških oblaka koji su nadirali s obzorja. Sada se za promenu kroz te iste oblake stidljivo provlačilo sunce. To je jedan od njihovih tih lepih trenutaka, a onda kaže, u jednom trenutku kaže, u deliću sekunde Slađana je čula fijuk, pucanje stakla na sanitetskom vozilu, jak prasak, tu blizu, desio se nekad čudan, dotle nepoznat udarac, koji je osjećala u mozgu neverovatne jačine, naglo, osetila je pritisak na temenu kao da para. Neka je iznenadni košmar, zujanje u glavi i ušima, koje su se zaglušile da ništa nije čula. I nije joj se činilo da je pogođena, nego da ju je neko snažno udario i ovreli oštrim žaračem. Nešto se dešava. Pred očima joj je magla. Čudna nemoć zahvata njeno telo. U glavi joj je nepoznat šum. Sve se dešavalo neverovatnom brzinom.
I dalje je mislila na one kojima je u kolima treba pomoć. Sela je na branik automobila, izrešetanih da im se jedva videla boja. Tako oslonjena stajala par sekundi i dalje nesvesna šta joj se dešava. Kao da je to bilo dovoljno da se sabere, da vikne, u pomoć, ima li koga da nam pomogne, ima li nekog? Nastojala je glavu da drži pravu, mitraljezi su umukli i sve. Činilo se samo da je vazduh pun jednosmernog i silnog tutnja i brujanja koji boli po celom telu. I dalje je bila na nogama. Stala je, jala je, mada joj teme bilo raznešeno. Mozak joj je se video, pulsirao je, a onda se odjednom srušila. Mozak... I tada se celo brdo pokrenulo ispred spasonosnog prolaza, podiže naglo, udari je ceo ovaj goli put po licu i ispruži se sa njom zajedno. Krv je izbijala, natopala je u kosu i put, mozak joj se ritmični pomerao onako beo, kao otvoren časovnik sa svojim kolutićima, točkićima i oprugama povezanim jedan za drugi, sve dok se neki ne otkači, otkotrlja i ne umine u njegovo jednolitno kucanje. Ugledala je iznad sebe samo visoko i večno nebo, a ono je baš tonog dana, baš tada bilo zadivljujuće plavo i duboko, zadivljujuće lepo, preko koga lenjo šetali su beli oblaci, iza kojih se videlo plaveknilo beskraja koje do tada nije videla. I dalje je peklo u glavi, osjećala je da joj se krv sliva, oko nje bio je metež. Samo je želela da je ti ljudi pomognu i da je vrate u život koji joj se sada učinio tako divan. Gde sam ja, pitala se. Kroz glavu joj je briznula munja, brzinu munje prostrujala misao. Ja neću da umrem, ja volim život, volim ovo nebo, travu, vazduh, zemlju, sve. A onda se dogodilo. Hvala Milena. Evo, ja sam samo jedan osvrt profesorke Radmile Tonković izdvojila, samo da pročitam vezano za roman Uvirna. Ovo je ratni roman, dokumentarno štivo kao istinito svedočanstvo o ratu, ovo je ljubavni roman dvoje idealista, on je istorijski, biografski. Ali ovaj roman, gle čuda, šalje vapaj i priziva mir, harmoniju, ljubav, pacifizam. I obratite pažnju na Oliverino prezime, ona budi mir, Budimir. Neverovatan simbol koji govori o Oliverinoj misiji datoj od Boga. Iako je silna mladost otišla u uvjer, u smrt, autor veruje u život i šalje poruku života, iako sa Slađanom umire još jedan život i odlazi u uvjer. Njeno i Jurijevo nerođeno čedo. Maestralno autor prepliče život i smrt, rat i sklapanje braka Srpkinje Slađane Stanković i Rusa Jurija Osipovskog u pravoslavnom hramu svetog velikomučenika Georgija u carskom gradu Prizrenu. Istorijski prikaz ratnih događaja i istoriju ove otadžbine, razotkrivajući duboke emocije, ljubav, patriotizam i spremnost na žrtvu. Ovo je, znači, profesorka Radmila Tonković jedan kratak osvrt dala vezano za roman Uvir na izviru. A Marina Đenadić, vaša divna Marina Đenadić, koja je inače pisala recenziju, samo jedan kratak osvrt, kaže, razumeli su se kada pričaju svako na svom jeziku, a i kada su ćutali, opet bi se razumeli, jer za ljubav nisu potrebne reči, ljubav se razume osjećanjima, ljubav govori istim jezikom na celoj planeti Zemlji. To je citat iz ovog romana koji ona... Jeste, da. Koji se pozvala. Da, dobro, s obzirom da smo sada rekli nekoliko reči Uvir na izviru o romanu, ja bih sada pozvala našu članicu udruženja Fokus, gospođu Vioneru Paunović, da nam otpeva jednu pesmu Ječam žela Kosovka devojka. Ječam žnjela Kosovka devojka
Hvala, draga Vijanera. I evo, došli smo do 4. romana naše autorke, Jedna nežna. Posle Uvire na izbiru, koji je inače doživeo dosta, mislim, i izdanja i interesovanja, i ja sam jako ponosna na tome. Ja sam opet poželjela da pišem nešto lepo, jer to me uvek nekako nadahnjuje. I napisala sam ovaj roman Orhideja i Albatros, koja je ljubavna priča i koje, mislim, meni baš onako posebno je legla, jer je baš za dušu, što bi rekli, da baš onako za dušu. I tu sam zapisala, kaže ovako, ljubav se desi ili se ne desi. I kada se desi, ponekad je ne prepoznamo. Olako je odbacimo. Ohola je, najčešće nam ne daje još jednu šansu. Svako ima pravo na san. I dok verujemo, sve je moguće. I snovi se ostvaruju. Neki se ne ostvaruju. Ali svakako treba sanjati. Jer bez snova smo kao presahli izvor, a niko se nikada nije napio vode iz praznog zdenca. To je neko moje razmišljenje upravo u vezi te ljubavi koja se desila, koja je imaginarna i koja se desila u toj priči. I eto, ja sam to zabeležila, jer tu ima lepih opisa, lepih doživljaja i baš sam ponosna nekako na taj roman, jer volim kad bežim od teških stvari. Tu je zapisano dosta toga sa mora, jer se dešava na moru, dešava se upravo u nekim lepim uslovima. I uvek je ljubav teška, ne bi se zvala ljubav da nije teška, ali ja volim priče sa lepim krajem i neću da vam kažem sve, ne bi bilo lepo. Priča koja pokreće mnoge teme, tera na razmišljanje, a ljubav je ono što pokreće, tako? Upravo tako. Jer tu kaže more, evo sad ovako kaže, more lepo, mirno, u pravilnom ritmu, polako se širi i preliva preko već navlaženog peska i vraća se u svoje dubine, u ritmu otkucaja srca, kao da diše. Polako, uspavano, ali diše. Nadima se i opet splasne. Sitni talasići se naziru ispod površine kao ogoljena rebra koja se ritmično pomeraju. More ima dušu, ima život svoj i život u sebi, koji se svojim plavetnilom negde tamo daleko spaja sa nebeskim plavetnilom. Tim nebeskim šatorom koji natkriva sve, nebo i more. Gledaju se i ogledaju jedno u drugo kao jedan lik, kao dva blizanca, nalik jedan drugog, ali svako sa svojim svetom i svojim životom, tako sličnim, ali isto tako različitim i ličnim, koji se u nekom delu daljine čak prilivaju jedno u drugo. Mislim, to je jedan opis mora, a onda kaže ovako. Kaže, satima je tu sedeo i gledao. Ona je nehajno igrala svoj zanosni ples. Uvijala se oko nevidljive ose kao zanosna trbužna plesačica, pozivajući na ljubav. Njeno vitko telo se kretalo u ritmu zvuka daira, udara talasa u hridi, beskrenog šuma mora, kao zanesena zvucima. Svilene šalvare, satkane od bele morske pene, lepršali su oko nje nehajno. Sa glave joj se povremeno puštao nevestinski proziran veo, izvezen od bisernih morskih kapi. Ona je zanosno igrala svoj bal na vodi samo za njega. Možda su je i drugi ovako videli, kad su vajari isklesali njen božanski lik. Neprolazna božanska lepota. Gledao je u nju, kako se uvija i mami, kako ga priziva, poželeo je više puta privučen ovom čarolijom
zovom da se baci u talase morskih dubina, da dopliva do nje, otkrije joj lice pokriveno velom, zagrlije joj obnažena ramena, zapleše sa njom ovaj nestvarni ples, da joj se pridruži. A samo je bio prikovan ovom lepotom, plašio se i svog daha. To je na jednoj obali, dok je gledao u Afroditu koja se izdiže iz pene, koja je ličila na njegovu dragu, a onda kaže, nije ni znao, ni slutio, nije ni mogao znati da je jednom ranije upravo tu sedela ona, na tom istom kamenu, zanesena svojim snom o velikoj ljubavi, neuhvatljivoj i nedostižnoj, kao ove bele kapi koje se gube u plavetnilu mora od koga su i nastale. Mislim, to je jedan mali opet deo. To je jedan mali deo iz tog romana, znači to je u stvari 4. roman koji smo predstavili. Pa evo mogu samo da kažem da svako ponekad ima potrebu da se susretne sa sobom, da razmisli o svojim željama, htenjima, o svom postojanju, da se upita da li je zadovoljan svojim bitisanjem, šta je ono što nedostaje u mozaiku zamišljene sreće. Samo oni koji se pitaju, koji se ohrabre, dosežu do svojih snova. Znači, ovo je roman snova i stremljenja. Da, upravo tako. Olivera je do sada svoje romane predstavila u mnogim gradovima širom Srbije i inostranstvu i nastavlja na taj način da širi jednu misiju, da širi istinu, nenametljivo, ali sugestivno, kroz svoja iskustva i veliki respekt večeras za ovo divno veče, za ovo predstavljanje divnih romana napisanih. Čitaocu ste uvek dali neku mogućnost da može da on sam rasudi, da dođe do nekog zaključka, da da svoj sud. Na kraju našeg programa bih samo jednu divnu pesmu o Prištini odslušali. To je u stvari vaše izvorno izvođenje, je li tako, sa bratom? To sam ja, u stvari, to je pesma o Prištini koju sam ja napisala u svom izgnanstvu u Beogradu. Dok sam ja prolazila ispod nekih lipa koje nisu moje, jer moj grad je i dalje Priština, ne zato što ja ne volim Beograd, nego zato što Beograd nije moj izbor, a tamo gde mi biramo da smo, onda mi taj grad volimo, ili bilo i selo i šta god. Ali ja sam ovde morala da dođem i onda to je normalno da ja imam neki gard, neki otpor, jer doći dobrovoljno i morati, to su dve različite stvari. Onda sam osetila neki miris koji me je onako zapahnuo, prošla ispod jednom ulicom, ispod nekih lipa i u meni se rodila pesma. Ja sam je, i reči i muzika, ja sam je jednostavno doživjela, ja sam došla kući, otpevala u diktofon i posle par dana mog bratanca koji se bavi inače muzikom, a i ovo što smo slušali, to je bila muzika mog brata, sina tog upravo Dejana koji je radio posle muzički aranžman za ovu pesmu i ja sam ga pitala da li se njemu to sviđa, da li to može da bude nešto lepo, on je rekao može, ali i zaboravio je. Za prvi roman Lavirin života, kada sam imala prvu promociju u kući Đure Jakšića u Beogradu, evo još uvek kažem u Prištini, nisam 24 godine u Prištini. On je napravio, upravo mene je odveo u studio, napravio je muzički aranžman i ja sam otpevala ovu pesmu. To je prvi snimak, nije čak ni moj brat znao za to, ali smo mi to snimali i to je nešto ostalo tako kako jeste, autentično. Mislim, ja volim tu pesmu i podelit ću je sa vama, a još sam htjela da vam kažem isto tako što je Vesna rekla da sam napisala da je kao od Boga dato, da sam ja pisala. Ja sam jednom na jednoj promociji u Brčkom, bila su dva sveštenika, jedan je dao nama blagoslov, a onda je sačekao svu promociju jer je bila puna sala ljudi, bilo je baš mnogo i on je sve sačekao i onda je sačlušao i posle promocije i prišao i kaže ja vas molim da vi pišete, vi imate misiju od Boga, vi tako dobro pričate, vi takvu energiju širite, ja vas molim da vi pišete i ja sam ponosna na to. Divno. Sanja, da pustimo pesmu o Prištini, ako može.
Zaboravila da ih moramo napraviti. Pesmu Prištini. Ovo je Republiku pesmu Prištini. Evo otac Đorđe, ako može biti. Otac Aleksandar, oprostite ja. Puno sreće u širenju misije o istini i nek ovo bude veče i ljubavi, da, istine i ljubavi, da, hvala vam. Neka ovo veče bude na neki način i podsjećanje na sve pale žrtve u borbi na Košarama, za sve raseljene koji nisu jadni ni nađeni, koji su poginuli, koji su možda završili u žutoj kući, tako da, eto, ovo neka bude neko sećanje na i vašeg pokojnog supruga, a naravno sa nadom i željom za ljubav, da živimo u miru i da se borimo za naše sveto Kosovo. Posebno bi se zahvalila našem ocu Aleksandru Saviću, koji je večeras sa nama, koji je ispred eparhije Austrijsko-Švajcarske zaista zadužen da bude večeras za nama i koji nam je zaista ovo divno gostoprimstvo priredio. Mi posle ovog našeg programa imamo jedan kratak koktel. Vi možete ovde sa našom autorkom romana, gospođom Oliverom Budimir, da popričate malo, možete ako želite da kupite neku knjigu. A ja za kraj programa samo sam htjela da uručim jedan divan poklon u znak sećanja na ovo večer. Gospođo Olivera Budimir, to je jedna divna slika naše slikarke Dragane Radisavljević. Ona inače, evo, Dragana, zaista ustani da te vidimo svi, da, evo, da, u znak sećanja na ovo veče, jedna mala pažnja od nas, pa želimo vam sve najbolje, što kažu, živi i zdravi bili u širenju misije o istini. Da, ovo je udruženje Fokus. Puno, ovo je stvarno velikanstvo, divno. Ako želite da možda za kraj nam Vionera otpeva još jednu pesmu, Usnila je sanak, neka to bude pesma posvećena sa Kosova Rada, Kosovski božuri. Da. Eto, i neka posle toga imamo koktel. Ajde, evo. Možemo da se fotografišemo zajedno, da. Možemo zajedno da pevamo, svi da pevamo. Pustila je divan sana sa Kosova Rada, pa se svom milom dragom u naručju jada, pa se svom milom dragom u naručju jada. Hej, dragi, dragi, požurove sadi, ja ću vodu, a ti kore, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti kore, nek izniknu mladi. Vidiš, dragi, širom polja, božurova nema, samo kamen žuto trnje u potezu drema, samo kamen žuto trnje od oblakov drema. Hej, dragi, dragi, božurove sadi, ja ću vodu, a ti gore, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti gore, nek izniknu mladi. Nek procveta širom polja, dobre mastira, i da kamen ispod brda u frulu zasvira, i da pastir iza brda u frulu zasvira. Hej, dragi, dragi, božurove sadi,
izniknu mladi. Da vas zamolim za jednu zajedničku fotografiju sa našom autorkom, jer može? Jednu zajedničku fotografiju sa našom književnicom Olivera. Ajde jednu zajedničku fotografiju sa vama da napravimo.